Došli na Tesla Akademiju, sad nastavljamo sa serijalom Čudne vesti. Ovo sad i može i ne može da potpadne po čudnu vest, ali ako hoćete da se bavite biznisom na prostorima bivše Jugoslavije, Hrvatskoj, Srbiji, Bosni, Crnoj Gori, Makedoniji i Sloveniji, to mora da potpadne pod kategoriju čudne vesti, jer jednostavno jako je teško napraviti bilo kakav posao. I jedan moj prijatelj me je, nažalost, pozvao tek kad je napravio veliku štetu sebi, i sad ćemo vidjeti šta se desilo. Znači, ako hoćete da, recimo, otvorite neki kiosk gde imate hranu, jel tako, i imate, recimo, dva ili jednog zaposlena, imate tri varijante. To je maksimalna varijanta da plaćate sve kako treba, srednja varijanta i minimalna varijanta. Znači, uvijek imate najbolju, srednju i najgoru varijantu. U najboljoj varijanti vi plaćate ljude 1000 evra na ruke, znači odnosno neto dobiju, pazite, sve mora bude legalno, što znači da još 700 evra morate da uplatite za njihovu platu preko računa. Znači vi državi, ako zaposlite neko sa platom od 1000 evra, da bi on dobio 1000 evra na račun, vi morate uplatiti 1700. Znači 70% su nameti, bar su toliko nameti u Srbiji. I on vas košta mesečno, znači 1700 evra, godišnje 20.400 evra. I sad u prevodu šta to znači? Vi ako otvorite jedan kiosk, vi morate da imate godišnju platu za zaposlenog. Ako je jedan zaposlen, on vas košta godišnje 20.400 evra, a ako su dva zaposlena, oni vas godišnje koštaju 40.800 evra. Ako je pet zaposlenih koje ćete vi angažovati u kiosku, oni će vas koštati 102.000 evra. I, znači, uprite se u pamet, znači, svaki čovek koga zaposlite, jednostavno morate da obezbedite novac. Morate da imate novac. Znači, ovo je ta maksimalna varijanta kad vi plaćate 1000 evra, to je značajno više od prosečne plate, ali za neke pozicije, kao što su kuvari, oni primaju značajno veće plate od 1000 evra, tako da ni ova računica nije dobra, još više treba se stavi. Ovo je, recimo, neka realna maksimalna varijanta. Prosečna varijanta, kad plaćate nekoga 700 evra, da bi on dobio 700 evra na računu, 70% preko toga ide za porez, znači to je još otprilike oko 400 evra, znači, odnosno 500 evra, vidi, ovo sam pogrešno izračunao, znači 7 i 4, znači to je 1200, 1200 evra košta otprilike mesečno, i on vas košta, znači 10 puta 1200, to je 12.000 plus 2400, to je 14.400 evra vas on košta godišnje. Znači, jedan jedini čovek vas košta 14.400 evra godišnje i u nekoj minimalnoj varijanti da vi njemu isplatite 400 evra, to je u stvari 7 puta 4, 28, to je 680 evra je bruto plata, odnosno brutalna plata, a neto to je ono, eto to što ostane kad oduzme država, znači on vas košta 7.900 evra. I sa što je uradio moj prijatelj, on je otvorio kiosk, zaposlio je dva zaposlena, znači dva zaposlena, oni su imali platu, znači ovu najnižu moguću koja postoji, za početak, znači to je 700 evra, i on je bio u minusu, znači na kraju te godine, 15.800 evra za plate. Plus, na to je dodao trošak prostora, on je bio 500 evra mesečno, znači 500 evra mesečno, znači 6.000 evra je potrošio godišnje za prostor, knjigovođa je bio 100 evra mesečno, knjigovođa, vidite kako je to lepo kada se tu svi ugrade, to je 1200 evra godišnje, i čovek je imao na kraju te godine, znači, šta smo ovde rekli, dva zaposlena, 15.800 plus 6.000, to je 21.800 plus 200, to je 22, plus 1000, znači 23.000 evra, znači evra, godišnje je on imao veselje. E sad, da sumiramo to malo. On je morao da napravi profit 23.000 evra godišnje, odnosno, da sumiramo dalje, on je mesečno morao da pravi profit, znači kad se zaposle dva čoveka, 1400 plus 500 evra, to je 2100 plus 600, 2200. Znači, on je 2200 okvirno, 200 evra, mesečno morao da ima profita. E sad, izračunajte koliko je on morao da proda hamburgera da bi imao profit mesečni 2200 evra. Ne treba tu nikakva visoka matematika. 2200, ako podelite sa 25 dana ili 26 dana, možete da podelite sa 30, ako podelite sa 10, to je 220 hamburgera dnevno, sa 30, to je oko 75 hamburgera je on morao da prodaje kompletno taj novac da ode. Pazite, hamburger ima trošak, on se ne pravi od vazduha, on se pravi od mesa i ostalih gluposti, i
osim ako nije vegetarijanski, onda se pravi lepih stvari, znači on je morao da proda 75 hamburgera, da ima 75 mušterija dnevno, samo da pokrije troškove. I on je imao otprilike oko 30-ak, 20 do 30 mušterija dnevno, znači mušterija dnevno, i nadao se da će da mu krene. I onda kad je došao kod mene, kaže, jel možeš moliti samo da napravimo grubu računicu, negde nešto grešim, i ja sam, kad sam pogledao što je uradio, zaposlio dva čoveka, platio prostor, platio knjigođu, grešiš, sinko, silno grešiš, kao ono crtanom filmu, u čemu je pogrešio? Pa pogrešio je što je uopšte pomislio da može time da se bavi, zato što je video negde da se neko time bavi. I šta smo uradili? Pa dao sam mu jedan izuzetno dobar marketinški savet, koji mu je uštedeo, pretpostavljate naravno, koji mu je uštedeo otprilike nekih, znači koliko je ovo, 8000 plus 6, to je, jel tako, 13, 14 i još ovo za knjigovođu, znači koji mu štede oko 15.000 evra godišnje, a taj savjet je bio, zatvori to odmah. I on je držao još 3 meseca, još je potrošio, znači, 3 puta 2200 evra i nakon toga je zatvorio. Znači, vi kad hoćete da otvorite firmu i hoćete da imate 10 zaposlenih, to je kraj. Znači, 10 zaposlenih, evo ga, znači ovde su 2 zaposlena, godišnje koštaju 1 zaposleni 20.000 evra, ako je ozbiljna firma, ako je srednje, 1 zaposleni godišnje košta 14.400. Neki srednje, znači ne mora bude najskuplje, da su plate 700 evra, 10 zaposlenih je 144.000 evra godišnje, koje vi morate da imate profit, čime god da se bavite. Prišao sam s jednim našim polaznikom s Tesla Akademije, on je imao ideju da ima 20 zaposlenih. Pa da, za kaj ne bi imali 20 zaposlenih? I naravno, čovjek je shvatio da je to 288.000 evra godišnje, odnosno, pošto ako hoćete ozbiljne zaposlene, onda plata mora da bude barem 1000 evra. Znači, onda jedan čovjek košta 20.000, godišnje 10 ljudi košta 204.000, 20 ljudi košta 408.000 evra. I, znači, čovjek je izračunao da će zaposliti 20 ozbiljnih ljudi i on je svake godine u minusu skoro pola miliona eura. Pa šta taj čovjek treba da prodaje da bi profit imao 408.000 eura? Pazite, to je profit da isplati, da pokrije samo plate zaposlenih. I gde je njegova zarada? Gde je zarada nekog čovjeka koji će da investira novac u sve to? Nema nigde. Znači, kad krenete da se bavite proračunima, nemojte da preskočite za otvaranje bilo kakvog biznisa, nemojte da preskočite ovu tabelu. Ovo vam je tabela sa osnovnim troškovima, znači morate da uračunate hamburgere, šans naravno, morate da uračunate mesečne plate, neto i bruto, morate da uračunate prostor, morate da uračunate knjigovođu i ono što je najcrnije od svega što ovde nije prikazano, a to je marketing. Svoje vremeno ja sam imao 32 stalno zaposlena, 32 po broju, stalno zaposlena i to je bilo jako teško da napravite profit. Na 32 stalno zaposlena, seća se kojuče, 30.000 eura su bili mesečni troškovi i kad dođe prvi 15. ja bukvalno se uhvatim za glavu. Znači, ja moram napraviti 30.000 eura profita. A profit, recimo, ako je 8% ili 10%, zavisi od branše, retke su branše gde je veći profit, znači koliko ja moram da prodam bilo čega da bih imao 30.000 evra da mi ostane samo za plate. Samo za plate. I u to vreme marketing, mi smo trošili na marketing preko 20.000 eura mesečno. E, i ja sam sve svoje pare koje sam zaradio izlupo na plate i na marketing i to je to. Zato što sam bio intelektualac. Da sam bio normalan čovjek, uštedeo mi neke pare sa strane, ali treba biti redati intelektualac, pa primiti, jel tako, što bi se reklo, vakcine pre majmuna i pacova. E, tako, ja sam bio redak intelektualac, pa sam imao 32 stalno zaposlena, bez razmišljenja o platama, bez razmišljenja o marketingu i potrošio praktično sav novac koji je zarađen na marketing i na plate. Naravno, ne želim za jednim trenutkom, jer to nije greška, to je, jel tako, škola, kad nešto promašite i kažete, ne, nisam ja pogrešio, ja sam stekao iskustvo, što bi se reklo, ja sam imao dosta iskustva, nažalost, u životu, znači, i jesu najinteresantnije te iskustva koje su negativna, ali tako je kako je, meni su ozbiljni ljudi, sreo sam nekog čoveka i on kaže, sine, da ti da čika savet, nemoj sad, ne znam, imaju 70 nešto godina u penziji, ja sam se bavio dugo marketingom, nemoj da trošiš toliko para, ja radiš o sebi, šta on zna kad sam ja popio svu pamet sveta, naravno ta pamet sveta iscurela brzo čim sam potrošio sve pare, i onda sam rekao, ček, šta bi rekao je čikica, ja sam tek kad sam potrošio sve pare na marketing, tek sam onda upisao seminar kod Slavka Kovačevića. Tek onda. Znači, intelektualac to nije sasetio da uradi pre.
nego sam ja sve pare potrošio, ja sam mislio da imam prirodan dar za marketing, da vi ne biste radili takve stvari koje sam ja radio, znači prvo se uprite malo u matematiku, izračunajte koliko šta košta i vidite koja je to branša u kojoj možete da se bavite i koliko trebate da imate zaposleni i koliko ćete para da trošite mesečno na marketing. Znači, kalkulacija bez plata, bez marketinga, to ni bez knjigovođe, ovo knjigovođe 100 evra, ali plate, prostor, marketing, to ni, te stvari se kalkulišu kad radite, kad hoćete da se bavite bilo kojim poslom, tako da ozbiljno razmislite o svim tim stvarima pre nego što krenete da se bavite privatnim biznesom. E, sad, šta je ovde interesantno? Pa kako onda toliki ljudi voze toliki automobile na prostorima bivše Jugoslavije? Odete u Sloveniju, sve Mercedesi, u Hrvatsku, sve Mercedesi, u Beogradu, sve Mercedesi, u Podgorici, sve Mercedesi. Odakle? Evo odakle. Pogledajte, ako niste slučajno pročitali, kupite Krvave balkanske milijarde, Domagoj Margetić, ekipa se organizovala, komunista. Pazite koliko je to suluda priča. Ovo nisu čudne vesti, ovo su nenormalne vesti. Znači, komunisti, 1973. godine, te informacije mu je dala Borka Vučić. Naravno, posle toga je slučajno nastavila u saobraćajnoj nesreći. Ovo je Domagoj Margetić, hvala Bogu, još uvijek živ. 1973. godine komunisti naruče plan razvoja komunističke partije sledećih 30 godina. Pazite, oni su naručili za 30 godina. I tim radi godinu dana, su radili koliko već skoro godinu dana, i nakon godinu dana donesu izveštaj Centralnom komitetu. Taj izveštaj je sklonjen od javnosti, nemate nigde da ga nađete, osim u ovoj knjizi Krvave balkanske milijarde. I u izveštaju kaže sledeće: ukoliko želite da pripadnici komunističke partije, kada se prebaci na tržišnu ekonomiju, zadrže dominantan uticaj u društvu, mora da se prevede društvena svojina u privatnu i to da vlasnici budu članovi komunističke partije. Opala, pazite, piše crno na belo, 1973. godina. Znači, Ćopov je još bio živ. Ćopov, mislim, o Tito. I, znači, šta se desilo? Šta se desilo onda? Oni naprave program kako će to da reše i piše lepo da bi najbolje bilo nekako da se naprave ratovi i da se tu dok su ratovi izvuče sav novac i da se od tog novca kapitala posle sve investira i da mi budemo vlasni kapital. Sve piše u tom izveštaju. Znači, to piše, ne piše tim rečima, znači trebate napraviti ratove, nego trebalo bi nekako da se kapital prebaci u vlasništvo članova partije i bilo bi poželjno da se naprave neke situacije u kojima te bivše savezne republike i pokrajine neće međusobno komunicirati baš, napominjamo još jedan put, kad su deljeni brojevi, to je rađeno 60. godina, 383 i 38, koji još, 384 su ostavljeni, 381 Srbija pozivni broj, 382 Crna Gora, 383, 384 su ostavljeni da bi stalcu planirali da se to sve rasparča i Vojvodina i Kosovo i sve živo redom što su hteli da rade. Ali to nema veze šta su oni planirali u smislu tom nacionalnom, ono što je opasno što su izvukli sve pare i ovaj Baja ih je našao. Domagoj Margetić je našao, oni su izvukli oko 150 milijarda dolara, pazite, Tuđman i Milošić zajedno preko 30 sastanaka u Karađorđevu. Pazite, dok se ovamo jedinice, ovi se kolju, mi smo Srbi, vi ste Ustaše, ovi mi smo domobrani, vi ste Četnici, dok su se oni lepo klali, ovi zajedno banketi u Karađorđevu, prasići, pilići, znači to se klalo, to se pevalo, to se uživalo u hrani i u vinu, i oni su, šta, imali preko 32 sastanka, izvukli 150 milijardi dolara sa prostora bivše Jugoslavije. To je samo iz stare devizne štednje. Samo iz štednje što su imali fizički u kešu love, plus ovo ostalo što su uspeli da privatizuju, znate kako komunisti privatizuju, dođe, ubije vlasnika i eto, privatizuju. Jesi privatizovao, Marko? Nisam još onog tamo, nekako mi se skriva u šumi, ali ću brzo da ga privatizujem. Znači, komunisti su tako privatizovali, tako da 150 milijarde su izvukli 90. godine. I od 99. godine je taj novac bio na računima koje su kontrolisali, znači zajedno, znači pripadnici iz Hrvatske i iz Srbije, delove tog novca za Srbiju je držao je legendarni ko, pa ko će nego čuveni harmonikaš Bogoljub. I Bogoljub je to Karić čuvao i odatle su oni zidali po Rusiji tamo, prali taj novac, koliko su stigli, ostalo je puno i onda pogledajte ovde zašto su skratili za glavu Cvijena, pa zato što je, naravno, Vučić pametan, prišraf i ovoga rekao, ili pare, ili život. Skupio je predmet, imate ovde objašnjeno sve, i ucenio Karića, Karić vratio ključeve od sefova, svih, i trenutno se u posedu naše vlade nalazi ogroman kapital, tako da mi imamo neograničeni izvor novca
i ti ljudi, njihova deca sad voze te Mercedese, vi i ja ih sigurno ne vozimo, jer kao što vidite ovu računicu, nema tu gde da se voze Mercedesi, vi trebate da budete Einstein, dobro, Einstein je bio glup, trebate da budete Mileva, Marić, pa da napravite te pare ili Tesla da bi uspeli da preživite pomoću tih komunista, i oni su naravno udarili takve poraze da tu ne može niko osim njih da prođe, jer parola je ili si s nama ili si protiv nas. E, ovo je bio video snimak, nadam se da je bio interesantan, možete da pogledate ove video snimke, da, još jedna samo stvar i još jedna stvar, šta su još radili, inače ti ljudi, nevjerovatno, ako ukucate skandali, loto skandali u Srbiji, zamislite, i postoji sedmica na lotu i zbog, kako su to čudne vesti, nevjerovatno, zbog navodne tajnosti i bezbednosti osobe koja dobija sedmicu, ne objavljuje se ko je dobio. I šta se u stvari desilo? To su čak i ovi najjednostavniji ljudi shvatili. 54 nedelje godišnje članovi elite dele međusobnom sedmicu. Znači, oni mele, zavisite šta radi udba. Znači, i to radi i u Srbiji, i u Hrvatskoj, i u Crnoj Gori, da prostorima cele bivše Jugoslavije. Oni sami sebi nameštaju sedmice. Zamislite, me pitaju, Mile, hoće ti da uzmeš sledeće nedelje sedmicu? Ne, nemaju više, ne mogu, ovo mi je treće ove godine, daj nekom drugom. Ok, onda ćemo da damo ovom iz Brčevaca. I tako se radi. Oni jedni drugima nameštaju sedmice, ovde imate snimke, unapred se bukvalno pojavljuju brojevi. I sad imate te emisije po redu, znači skandal u izvlačenju 91. kola lota, pa sledeća vest, skandal u izvlačenju 59. kola lota. Pa pustite koliko su oni talentovani, oni ne mogu da odrade tri izvlačenja da nameste kako treba. Stvarno nema smisla, rekao, kradete to, krajite kako treba, nema ga radite tako šeprtljavo. Znači, tako da, nalazimo se pri kraju globalista, znači ti naši globalisti su vezani praktično za te globalne globaliste i oni zajedno rade svašta. Šta rade? E, šta rade? Možete da pogledate na kanalu Milana Strongmana, YouTube kanal, on je praktično insider i sad koliko može, odnosno koliko želi, on priča o tim podacima, evo ovako, znači Strongman, Milan, imate njegov kanal, i na njegovom kanalu imate dva izuzetno važna video snimka, kliknete na videos i nađete, ovo su dva video snimka, ajmo da vidimo, video snimci su, ovo je sve ovako specifično, on je radio to što je radio kao obezbeđenje, ali imaju dva kanala, sad vidim da li mogu da prepoznam po slici, ajmo, Balkansk, ajmo imamo, da li možemo dobiti, Balkanska Kolumbija, znači čime se bavila bivša Jugoslavija? Bivša Jugoslavija se bavila, pazite, pod kraljem Aleksandrom se bavila šta? Samo trgovinom drogom. Mi smo bili najveći, evo ga, Balkanska Kolumbija, znači tu, mi smo bili najveći izvoznici droge u celom svetu, 136 tona opijuma godišnje je izlazilo iz bivše Jugoslavije, trgovali smo naftom i trgovali smo oružjem. I onda kad je nastala ova nova Jugoslavija sa Ćopom, Ćopo isto nastavio, znači isto droga, isto oružje, isto nafta. I to su strahovite pare i od toga se ovde živi. A mi, obični ljudi, mi ćemo morati 1700 evra, 70% poreza, trošak za marketing i slično. I šta je u stvari rešenje? Rešenje ćemo sad na brzinu, idete u Ameriku i vozite kamion. Znači, vozite kamion, u Americi je mesečna zarada od kamiona 7500 dolara. Znači, 7000 dolara je mesečno, ako vozite kamion. 7500 je ako imate kamion u svom vlasništvu. Kad kupite kamion, imate još 7500 mesečno. I pazite, vi imate skoro 15000 eura, dolara mesečno, to je sad 1 dolar je poskupio, praktično skoro 15.000 dolara mesečno i jedan naš rođak je otišao tamo, kupio je 5 kamiona. Pa li genije? 5 kamiona, 5 puta 7.500, aj 5 puta 7.000, nebitno je. Znači, to je 7 puta 5, 35.000 dolara on zarađuje dečko mesečno, plus plata, znači plata, gde si plata, 7.000, to je 42.000 dolara on mesečno, možda ima troškove 5.000 dolara. Neki ima 10. Znači, ok, 10.000 dolara troškuju. Znači, da se razbacuje, to je koliko? 32.000 dolara mesečno. Ja mislim da sam radio, pa recimo do sada, sa 10 poznika koji su javili za nastavstva, koji voze kamione po Americi ili po Kanadi, i sve njih kad sam pitao, jel žalite za nečim? Kaže, da, žalim što nisam odšao ranije. Znači, pamet u glavu, kartu, Amerika, Kanada, vozite kamion i za godinu dana uz naš snalaži mozak sa bivših prostora, jer Srbi, Hrvati, Bosanci, Crnogorci su i Makedonci i Slovenci su, ovo Slovenčiki manje, ali ovi ostali su svi snalažljivi i pametni,
odete tamo, za godinu dana ćete zaraditi za jedan kamion, kupite pomalom, pa još 2, 3, 4, 5, i onda, kad napravite 30.000, setite nas za Dan Republike, znači sa nekom čestitkom, ja ću ostaviti broj žiro računa za čestitku, i to je to. To su bile čudne vesti na kanalu Tesla Akademija, vidimo se u sledećem snimku.